Maja Marinković i Filip Car se ne razdvajaju od kada su izašli iz zadruge, te svaka priča da su oni samo prijatelji potpuno pada u vodu. Naime, već neko vrijeme spekuliše se o bliskom odnosu Maje Marinković i Filipa Cara, koji su očigledno jedno u drugome našli utehu posle završetka realitija i njihovih reality veza. Maja i Filip su sada fotografisani zajedno i u kolima u ludom provodu u koji su krenuli sa Brandonom i Franom Pujasom. Marinkovićkin osmeh na licu govori da je sreća pored Filipa, te da je Janjuš sada definitivno samo prošla. Izgleda i da je Car pored Maje uspeo da preboli Minu Vrbaški, sa kojom je imao veoma burnu vezu u zadruzi, punu preokreta i burnih raskida.